neka posebna specifična ekipa o kojoj ja imam svoj stav, igraju kad igraju ili igraju kad hoće da igraju, kad neće da igraju, ne igraju, ali to je njihova stvar i njihov izbor. Od nedelje šef nije imao zdravstvene probleme kakve, to ćemo videti, to je njegovo, ali spremate se za jednu veoma tešku utakmicu. Pa krenuli smo juče polako sa treninzima, imali smo posle pobede dva slobodna dana, juče smo polako krenuli sa treninzima, tu je pomoćni trener Bratislav Savić, on se čuje sa šefom, oni će zajedno da naprave sve za ovu utakmicu i to je to, mi radimo naše da radimo i idemo i tamo po bodove. Grafičar je čudno igrao ovde, imao jednu dobru utakmicu, jednu utakmicu je izvukao, sad ako se vidite po ovom poslednjem rezultatu koji ja klimam glavom sumnjičava, ali to je njihovo, zašto ih ne bi iznenadili tamo, ti lepo kažeš idemo po pobedu. Pa oni su nas sve tri utakmice do sad dobili, da. Sve tri koje smo odigrali, to su sve identičnim rezultatima, svako su nam dali po tri gola. Da, ovde su ovo tri, poslednji put nije bilo tako, ovo drugo je bilo drugačije. Ovde nisu zaslužili čak ni da nas dobiju, a kamoli 3-0, sećam se onog malog sudije kako se veselio sve vreme. Ali, dobro, ono što bitno što osjećam kod tebe, pretpostavljam i kod svih, evo Ivana pravi ozbiljnu facu, da ste spremni da idete tamo i da se isprsite, kako ja kažem. Pa jesmo, naravno, uvek je lepo da se igra, da li je Marakana, da li je iza Marakane tu, oko najvećeg stadiona našeg, tako da idemo tamo opet. Miriše Marakana. Da. Dobro, ali si igra na onom veštačkom. Pa nema veze. Evo, osjećate vi neku razliku, ajde Ivan onako, ali tu se prilagođava kopačke, kramponi ili je sve isto? Pa nema sad nešto puno toga specijalnog, ali jedino što je malo tvrđi, inače ovako... Ali je ravno, što je važno. Da. Ivane, kako ćemo? Pa, eto, Cimer kaže, ja nisam znao da je toliko tradicija na njihovoj strani, tri susreta su slavili, ali eto, tradicija tu da se kvari. Mi ćemo se potruditi, evo, već u ponedeljak da se suprotstavimo tome i da odnesemo sigurno bar bod, ako ne i sva tri. Ja mislim da sigurno nas čeka tvrda utakmica, eto, to je brža podloga, odgovara i mi smo ekipa koja tražimo pas igru, želimo da igramo i oni su ta ekipa, bit će nadigravanje, sigurno na gol više. Sad, eto, ja verujem u našu ekipu i mislim da zaista imamo kvalitet da se suprotstavimo Grafičaru i da odnesemo pozitivan rezultat odande.